znate da ja nikad ne komentarišem ničije hapšenje i da uvek kažem da treba sačekati se završi istraga i svi ostali procesi da bi nekoga označili kao zaista krivca i kriminalca. Kao što sam rekao i prošli put kad je bilo hapšenje bivše direktorke gradske čistoće u gradu Beogradu, nema zaštićenih. Nema nikoga ko može se sakriti za bilo koje stranke, bilo na vlasti ili opozicija, i svako ko na bilo koji način je spreman da ošteti budžet grada Beograda, da zavuče ruku u džep Beograđana, može da očekuje da će jednog dana i na njegova vrata neko zakucati. Ne volim da se od ovakvih stvari prave ni velike afere, ni velika pompa. Mislim da jednostavno treba sačekamo da se završe svi procesi koji su predviđeni zakonom, a da su ovakve stvari, nadam se, opomena onima koji danas su možda na nekoj funkciji razmišljaju, takve stvari mogu da rade.